Pa upravo sam došla iz Slovenije. Imala sam tamo onako više manje, zove se manji pres, jer imam koncert 28. novembra u Ljubljani. Snimala sam jedan talk show, imala sam dosta intervjua, tako da mi je ovih zadnjih 5 dana bilo jako radno. Eto, to je nešto od novina i od nečeg novijeg što spremam. Radim na novom CD-u, eto, to je to. Kada će novi CD biti? Pa u junu 2010. Pa vidjet ćemo, sve to još uvijek u fabrici obrađuje se. Ovo vidjet ćemo, u svakom slučaju nadam se da će biti dobro i da će pogoditi ukus publike, što je najbitnije. Ali da ćete se za novu godinu pisati? Tako je, na sajmu. 31. doček 2010. godine, znači Beograd. Kako da ne, kako da ne, kako da ne. Gotovi što je to novogodišnja noć i bit će i veselo, i glamurozno i čarobno, kao i svaki doček nove godine. Nadam se da će i ovog puta biti pravo. Kako smete? Kako smete? Pubertetski. Drama i pubertet svakoga na svoj način. Kod njega je malo izražajniji, ali u svakom slučaju dobra su oni deca. Moram da primitim da izgleda sjajno. Puno pa. Pogotovo kad to žena udeli kompliment, onda još više znači. Puno vam hvala. Je li vesti? Da. Radim naravno na oblikovanju tela. Imam svog trenera Marka Petrovića, s kojim fenomenalno sarađujem. Radim sa svojom težinom, na njegov otpor i za sada to nisam radila, takav način vežbe nisam imala. I mogu vam reći da sam vrlo zadovoljna i što mi je najbitnije, ja nisam od onih ljudi koji obožavaju nešto treninge i sport. Ali moram vam reći da sam jako brzo vidjela rezultat i to je ono što mi daje stimulans i motivaciju i bolje se osjećam, fizički se mnogo, mnogo bolje osjećam. Kada imam naravno slobodnog vremena, volim nešto dobro, pročitam neku dobru knjigu, da odgledam neki dobar film, da otputujem privatno negde, što ja znam, najviše vremena volim provodim u svojoj kući. Nisam tip koji nešto mnogo voli da izlazi, da se provodi, meni provode preko glave jer ja imam svoje neke provode sa svojom publikom na svojim koncertima, tako da nisam nikad bila žena diskoteka ili tih nekih noćnih kluba. U svakom slučaju rekla sam, to bi bilo prilike to. Manje usijeva za to sve, ja moram to zaslužiti. Pa po meni je ljubav pokretač čoveka. Definitivno. I mene, koji sve ostale ljude oplemenjuje i ako nađete neku srodnu dušu, to može samo da vam ulepša i dane i vreme i ako nađete neku kompatibilnu energiju. U svakom slučaju sve je to super, super pozitivno za jedno biće. Jesi li to pronašli u platinu? Ne znam. Vidjet ćemo. Svim čitaocima magazina Story, veliki moj poljubac i veliki, veliki pozdrav, naravno od vaše Cece Ražnatović. Ćao!